Oktobar je period kada ceo svet obeležava Međunarodni mesec borbe protiv raka dojke. Iako se konstantno ističe da je rak izlečiv ukoliko se otkrije u ranoj fazi i da su za to veoma važni preventivni pregledi, brojke su poražavajuće. Kako se ovaj mesec obeležava u Srbiji, reći će nam naša Mina Nemčević. Mina, hoće li biti nekih akcija tokom oktobra u borbi protiv raka dojke? Marija, biće akcija kompanije Galenika i ono što je zanimljivo, odnosno njihov slogan je zanimljiv, najlepše grudi koje ćete danas videti jesu pregledane grudi. Ono što je važno jeste da oni podižu svest o tome koliko zapravo žena oboli od ovog raka godišnje, ali takođe o tome koliko su važni pregledi i samo pregledi. Više o svemu ovome reći će nam Mirjana Radnić. Dobro jutro i hvala vam što govorite za Euronews. Dobro jutro vama i vašim gledaocima ispred kompanije Galenika. Naziv kompanije je Roze Oktobar i cilj je borba protiv raka dojke. Koliko žena u našoj zemlji godišnje oboli od karcinoma dojke? Da, u pravu ste. Dakle, već petu godinu zaredom kompanija Galenika zajedno sa svojim brendom Pantenol realizuje društveno odgovorni projekat u borbi protiv raka dojke. Kroz donaciju zdravstvenim ustanovama, ali i kampanji o podizanju svesti i važnosti prevencije i rane dijagnostike, a samim tim i izlečenju. Dakle, projekat Pantenol Roze Oktobar je važan zato što informiše, podstiče zajedništvo da svi mi doprinosimo tome da se svest o važnosti borbi protiv raka dojke poveća. Svetske statistike pokazuju da rana dijagnostika, ali samim tim i stepen izlečenja ove bolesti u mnogome zavise od stepena informisanosti. To nam je jako bitan podatak, jer zapravo stavlja naglasak i govori u prilog tome koliko su ovakve kampanje, kao što je Pantenol Roze Oktobar, važne za podizanje svesti. Nemamo najsvežije podatke, međutim podaci sa sajta za javno zdravlje Batut govore da je karcinom dojke vodeći maligni tumor u obolevanju i umiranju žena u Srbiji. Koliko često bi trebalo da se rade ti preventivni pregledi i koliko oni spašavaju živote? Tako je. Naime, takođe prema podacima Instituta za javno zdravlje Batut, ukoliko se otkrije na vreme, rak dojke je izlečiv u preko 90% slučajeva. To je jako bitna informacija zbog toga što imamo veće mogućnosti za terapiju, dakle terapijske mogućnosti su veće i samim tim i efikasnost lečenja je bolja. Ono što je jako bitno, dakle naravno zdravstveni pregledi kod lekara, međutim, jako je bitno i preporuke su da se radi samo pregled. Preporuke su da se nakon 20. godine života, dakle jednom mesečno, radimo samo pregled kod naše kuće, dakle u kućnim uslovima. To je jedan jednostavan proces, procedura, skup palpatornih nekih dešavanja, tako je, koje su jako bitne i doprinose svemu ovome što smo ranije rekli. Dakle, samo pregled jeste jako bitan, dakle, jednomesečno da ga radimo vrlo je jednostavno i bukvalno nam je potrebno nekoliko minuta da to odradimo. I samo kratko, molim vas, za kraj, vi pomažete jednoj instituciji doniranjem novca prikupljenih prilikom kupovine Pantenol proizvoda. O koje se instituciji ove godine radi? Tako je. Samo još zaboravila sam da kažem za prethodno pitanje. Dakle, ono što je jako bitno još, da posle 30. godine života radi se jedanput godišnje ultrazvuk, a nakon 40. godine života mamografija jednom u dve godine. Ove godine kompanija Galenika će donirati svoja sredstva od prodaje Pantenola, dakle od svakog prodatog Pantenola u mesecu oktobru. Naša kompanija izdvaja 3% od vrednosti proizvoda i donacija će biti upućena regionalnom centru onkološkom zdravstvenom centru Kladovo. Hvala vam što ste govorili za Euronews. Hvala vama puno. Dakle, čuli smo, preventivni pregledi kod lekara su važni jednom godišnje, ali takođe i samo pregledi koje možemo da uradimo i svakog dana, jer oduzimaju nekoliko minuta, a mogu nam spasiti živote.
Marija. A ono što je negde najvažnije jeste da ti preventivni pregledi postanu dostupni svim ženama u svim krajevima Srbije. Eto, čisto da kažemo, pošto je ovo mesec borbe protiv raka dojke. Bila je ovo naša reporterka Mina Nemčević.